Za nekoga je pravo zadovoljstvo, nekome kupovina predstavlja opterećenje. Bez obzira kojoj grupi pripadate, poslušajte savjet iz Udruženja za zaštitu prava potrošača gdje napominju da kupovinu ne treba olako shvatiti. Kad jogurt kupujete svom detetu, jako je bitno da je ispravan. Auto isto tako. Prema tome, kupovina jeste ozbiljan čin i mora potrošač dobro znati šta je njegovo pravo. Među osnovnim pravima potrošača su tačni podaci o robi ili uslugama, što bi trebalo da saznamo iz deklaracije. Suština je da deklaracija mora da sadrži pošten opis proizvoda. Ne ono u želji da kažemo da je naš proizvod najbolji, često tu stoji reč ekstra. Šta znači ekstra? Ono što nema drugi proizvod te vrste niko. Pre 10 godina deklaracija nije bilo na proizvodima ni 1%. Sad, ajde da budem poštena i fair, 90% sigurno ima, pogotovo onih 10% se više odnosi na kupovine i prodaje van prostora prodajnog, interneta, negde gde još nije to baš zaživelo. Iako ih sada skoro svi proizvodi imaju, na deklaracijama često pronalazimo nepoznate skraćenice i neobične nazive, za koje ne znamo šta znače. Ne zna se ni šta je E60, ni ovo, ni ono, mislim, to je, imat se to negde, ali ko će sad stajati tamo i gledat, tražit kratenice, koje su, šta su to? Ne razumemo baš sve. Ne može da se pročita ništa. Jako slabo, ili je zalepljena, ili onaj... Ona folija je previše vučena, tako da se ne vidi šta stoji. Potrošači koji brinu o tome šta kupuju i kakav sastav i nutritivnu vrednost ima prerađena hrana koju konzumiraju ili kakav je hemijski sastav nekog sredstva za domaćinstvo ili higijenu, u velikom su problemu kada treba da pročitaju šta proizvođač piše na deklaraciji, jer je font smanjen do nečitljivosti. Tako da se često pitamo, može li sitnije?